Znači, ja sam dete. U redu, sredit ću niz problema za ovaj par. Niko neće pomoći da se to reši. Jesi možda progutala hijenu? I ti danas izgledaš zaista lepo. Da? Da, čak pomalo ličiš na čoveka. Bilo bi sigurnije učestvovati u jahanju na leđima krokodila. Kako da sve kažem Zlatnoj? Da kažeš šta? Da će Van Helsing biti njena simpatija, da će joj pomfrit sa belim lukom biti omiljeno jelo i da je krajnje vreme da se pomazi borbena mačka. O čemu to govoriš? Činjenica je da ste užasni lažovi, kao što je Ross sportista i jadan prizor. Ti baš znaš sve. Da, i neću biti jedina za nekoliko minuta. Ne, nemoj nikome da kažeš. Zašto? Mislim da bi vaši parovi trebali znati kakve ste varalice. Mi nismo varalice, mi smo... Imamo čvrsto prijateljstvo. Moja mačka je imala takvo prijateljstvo sa susednom mačkom i sada ne znamo gde da stavimo 5 malih mačića. Mi volimo da provodimo vreme jedno sa drugim, ali ne želimo da uznemiravamo druge ljude. Ne brinite, ne morate da ih uznemiravate. Jer ću to ja uraditi kada im sve kažem. Čekaj. Šta? Da li se sećaš kada je posljednji ruž ostao u prodavnici? I tebi sam ga dala. Da. Kodeks ženskog prijateljstva. Usluga za uslugu. Jesi li ozbiljna? Da. Dala sam ti ruž, a ti nećeš reći Vladi i Zlatnoj za nas. Začepi usta kada kiješ, inače ćeš nas sve otrovati svojim zmijskim otrovom. To je neka usluga od ranije? Da, jer tada nisam imala novca i nisam mogla da kupim karmin. Oni su pijavice. To je stvarno tako strašno. Pokvarene koze, sipe, nečasna stvorenja. Ne možemo to sakriti od Zlatne Stacy. Podržavam. Ali ja ne mogu da joj kažem to direktno. Ja mogu, govorila sam joj i gore stvari. Ali postoji šansa da ti neće verovati i nemamo nikakve dokaze. O, bit će tako tužna. Da je George to meni uradio, zauvek bih ga izbacila iz svog srca. I definitivno bih ga pretvorila u magarca. Ja bih se borila sa Rossom do kraja. Čijeg kraja? Ti stvarno ne moraš da brineš. Izlaziš sa neurednim Geraldom. Hej, 100% garant lojalnosti. Ali da sam na tvom mjestu, obratila bih pažnju na frižider u kući. Jako smiješno. Pa šta ćemo da radimo? Pa ako joj ne možemo reći, zašto joj prosto ne pokažemo to? Igrat ćemo po savezima? Snimit ćemo video? Učinit ćemo sve da Zlatna Stacy uhvati ovaj par. O, odlična ideja. Predlažem da uključimo momke u ovo. Jesi ti za naš tim? Nećemo im ništa govoriti. Samo ćemo ih pustiti da daju sve od sebe. I to je to. A zašto to? Pa uništit će živote ljudi. Možda da pokušam da skinem kapu. Sve je okej sa kapom. Hej, ćao, moram nešto malo da proučim. Hoćeš da mi pomogneš? Niko drugi ne može. Ali trebaš mi ti. Ova fraza zvuči strašno, ali to bi bilo još strašnije od sudskih izvršitelja. Dakle, slažeš se? Ne, ali imam li izbora? Mary Johnson nas zaključava u školi. Odlično. Mislila sam da imamo manje eseja. Ne, to su moje beleške u vezi studija. Prvo pitanje. Da li te vampir vara? Šta? Naravno da ne.
Ne želiš ni da razmisliš o tome? Ne, Dobro, to nije najpopularniji hobi u našoj školi. Po ocenama. šta? Ništa. Drugo pitanje. Na koga liči Dijana? A. Razbojnik romanse. B. Varalica. C. Ona koja je ukrala vampira. D. Zmija u travi. A kako se zove tvoja anketa? Buđava naivčina vara mog prijatelja. Čudno ime? I samo po sebi razumljivo, zar ne? Verovatno. Vreme za čas. Možda sam trebala da joj pošaljem suptilne nagoveštaje. Šta si zaboravila? Ne razumem tvoje pitanje. Mislim, zašto sjediš među sportskim inventarom? Misliš li da smo nekompatibilni? Pa idemo zajedno na fizičko. Ne mislim, znam to. A znaš li šta je još nespojivo? Mary Johnson i TikTok? Da, aplikacija se sama obrisala nakon njenog plesa. Ne mislim na to. Na šta onda misliš? Lepotica i zver? A, ne brini, tvoj George stvarno nije lep. Mislim na tebe i vampira. On je star, ali nije čudovište. On je zapravo lepotica, a ti si... Šta? Sada si mlada, vrijeme će proći. Dobit ćeš bore, obašće ti kosa i znaš, a on će ostati savršen. I prosto mlad, a ti nećeš. Ne. Da. Ostavi ga dok ne bude prekasno. O, hvala. Nema na čemu. Evo! Upravo si, tako je sladak. Nisam... Gdje je otišla? Au, Šta je to bilo? To je bio tvoj gubitak. Tako ti treba. Mislim da treba da stavim led sad na glavu. Jesmo li igrali nešto? Naravno, posebno igru. A zašto to misliš? Tako nam je rekla pametna. Niko nas neće pronaći ovde. Upravo si, ovo je savršeno mesto. Uuu. svaka čast. A šta je na ovoj slici? Krava. A šta krava kaže? Mu. Bravo, uzmi bombonu. To je prelako. Jesi sigurna da će to biti na testu? Pa to je bilo u prvom razredu. Logično. Hajde još. Šta je sa slatkišima? Čisto. Konačno smo sami.
Šta je to? Tamna je rekla da je to modern dodatak, sviđa ti se, a? Mnogo. Šta ti je? Dođi ovamo. Moj koktel. Drži ruke podalje od mene. A! Ej! George, Šta je ovo? Dođi da ti nešto pokažem. Dobro, ja stvarno ne mogu više. Hej, da se nisi usudila da prekršiš kodeks. Ti mi nisi prijatelj. Eto, uzmi to. tako je. Učini to za stolom. Otišla sam predaleko. Izvini. Zlatna, ne želim da te nerviram, ali... Ja želim. Ali vampir te vara sa Dijanom. Šta? Videla sam svojim očima. Pokušali smo da ti kažemo. Don Juan. Lepo, brate. Svaka čast. Šta je ovo? Muška solidarnost. A šta te je vama vampir ukrao nekog od nas? Zmijo. Kretenu. Ti si stvarno loša osoba. Vampir. Da. Tako. Niste morale ovo da kažete. Ti nisi morala da izlaziš sa njim. Mi ne izlazimo. A šta radite onda? Viđamo se. Zanima me šta ćeš viđati kada Vlad sve sazna. Gomilu u srcu ili udarac u nos? Zašto mi nismo sve znali? Mislio sam da između nas ne treba da postoje tajne. Mislio sam da verujemo jedno drugom. Pričaš sa vampirom ili sa nama? Nismo definisali. Gdje je zlatna Stacy? Hvala na pomoći, izgleda sam izvrnula članak. Nije to ništa. O, junače moj, spasio si me. Nikada neću zaboraviti kakve su tvoje oči. Koje su ti boje oči? Plave. Tvoje plave oči su boje neba. Narode, pišite u komentarima koga da izaberem, Dijanu ili Zlatnu. Stavite like ako želite da vidite šta se dalje dešava. Pretplatite se ili ćete sve propustiti. Šta je? Snimanje. Ne smej se. Hajde, snimam. Kada je rekao da snimam, mislio sam da će biti zvuka. Da je George to uradio, izbacila bi ga iz srca, tako je. Da. Snimam. Ja bih, pretvorila bi ga u magarca. Okej, to je to. Hajde. Ovo je presmešno. Vrijeme će proći. Vrijeme će proći, dobit ćeš bore. Snimam. Rostani. Ovo je novo. Ne, to nije tačno. A pogledaj, zasmejava me, da.
Plave. Ne ide tako replika.